da. Dobro večer još jednom, je li, družimo se evo i treću festivalsku večer. Dobro večer, evo tu sam ja tri noći, ali večeras mi je pripala čast da izađem na ovu prekrasnu binu i obilježim ovaj 30. festival ljubavi i meni je srce puno. Je li publika ispunila vaše očekivanje, jer vidim da vi njihova jeste? Bili su mi najbolji, valjda zbog pjesme, bosanke su najljepše, valjda sam njima to pjevali pa su oni to osjetili. Inače, šta kazati u 30 godina festivala? Ja se osjećam kao domaćin već. Puno puta sam tu ili kao učesnik ili kao gost, ali zaista ovo je nešto prekrasno. Ovo, ja sam Dadi rekao da je samo kamenje bacio 30 godina, jedna velika hrpa bi bila kamena, a nekom on ovako predivan festival. Ja mu od srca zahvaljujem. Divno ste to rekli, hvala najljepša. Hvala i vama.